Gde drugde otići pred Uskrs nego na pijacu? Kako bismo proverili cene, ali i raspoloženje sugrađana, uputili smo se pravo na mesto okupljenja svih Staropazovčana. Pred najradosniji praznik očekivano je najveći red bio ispred tezgi sa jajima. 18 i 19 dinara su. Kako ide prodaja? Pa dobro, dobro, dobro. S obzirom da je Uskrs blizu, da je jedan prošao, dobro je. Ne žalimo se. Prodaja ide odlično, cena jaja je 20 dinara. Sva jaja su 20, 21 klasu imamo. Koliko prodajete jaja? Ja prodajem po 21 dinar. Da. Kako ide prodaja? Pa ide, pa normalno, uskršnji praznici idu, sigurno ide malo bolje ide nego ovih dana, ali ide lepo. Za one koji žele bogatiju uskršnju korpu, jaja od morke i guske su od 100 do 150 dinara. A gde su jaja, tu su i boje i ukrasi. Naša domaća boja 10 dinara, domaća ovogodišnja imate ukrajinske boje 30 dinara, palete uvozne makedonske, one su vam po 50 dinara, gelovi su vam od 150 do 200 dinara, preslikači imate po 50 dinara, 30 dinara, 100 dinara, 150 dinara. Ovo, zeke, držači za čuvar kuće, one su vam 250 dinara, do velikih korpi 600 dinara, ove zeke manje su vam 250 dinara. Nemaju svi isti budžet, pa tako i mišljenja o cenama variraju. Kakve su vam cene? Olala, nije mnogo ni skupo za nas koji smo malo dalje. A za naše, Boga mi je. Očaj, baš je preskupo, zaista. Preskupo je. Koje su najjeftinije jaja koje ste našli? Nisam ni tražila, ja imam svoje koke. Boga mi, dobre cene. Gdje ste našli najjeftinije jaja, ako se gleda? Jaja sam našla ovde kod ovog dečka, ali ja sam to već davno kupila. Koliko su? Bile su 20 dinara. A koliko su sad? Eto, nisam gledala, stvarno. Uskršnji medenjaci i duvana jaja, rađena dekupaž tehnikom, ruku su delo Ane Oravec, koja se potrudila da njen trud zasija i u domovima drugih. Vi to sve sami ste napravili? Da, sve sama to pravim. I kako ide prodaja? Pa nešto baš još ne, ali nadamo se da će biti. Kakve su cene? 50 dinara. Pored ostalih namirnica koje krase i obogaćuju vaskršnju trpezu, na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi mogle su se pazariti i zeke za najmlađe kao simbol Uskrsa i ponovnog rađanja.